Svilajnac ovog vikenda promoviše toleranciju, antirasizam i jednakost među ljudima. Tamo je u ovom trenutku naš novinar Dragan Marković. Dragane, na koji način će se mladi Svilajnčani uključiti u akciju koja se održava u celoj Evropi? U Svilajnac popodne stiže veliki broj mladih iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Bugarske. Oni će sa svojim domaćinima, vršnjacima učestvovati u velikoj akciji fudbalom protiv rasizma u Evropi pod pokroviteljstvom UEFA, što bi u prevodu značilo sportom za jednakost među ljudima. Igore, ovo je druga godina kako učestvujete u promociji fair playa i jednakosti među ljudima. Tako je, naša organizacija se prošle godine prvi put uključila u ovaj projekat pod nazivom Fair Action Week, jer i sami smo svedoci da sve više na terenu postoji stepen velike rasizma i diskriminacije i UEFA je pre nekoliko godina pokrenula ovaj projekat koji ima za cilj da mladi koji nisu profesionalni sportisti sa terena pošalju jednu poruku mira i prijateljstva i da prikažu da nije uvek bitna samo pobedna, već se neka fair play igra. Večeras je zakazana i radionica, tema je ista, jednakost. Da, imat ćemo večeras radionicu na temu jednakosti gde ćemo sa našim gostima iz inostranstva raspravljati o tome koliko je izražen taj stepen rasizma i diskriminacije u njihovim sredinama i ovde kod nas i pokušati da na neki kompromisan način nađemo rešenje kako možemo da utičemo na svoju lokalnu sredinu i da pokušamo nešto da promenimo u njoj. Evo i mi na ovaj način promovišemo ovu sjajnu akciju. Sutra tokom dana ovde će na ovim terenima biti održan veliki turnir u malom fudbalu. Naravno, rezultat nije bitan, već borba za jednakost među ljudima. Preksutra uveče je i Forum teatar, tema je ista, diskriminacija i borba protiv nje. Toliko iz Svilajnca. Iz Svilajnca za emisiju Ovo je Srbija, Dragan Marković. Arheološki lokal. Naš kolega Dragan Marković. Dobro jutro, Dragane. Dobro jutro, ipak smo mi u Jagodini. Dakle, zajedno sa prijateljima iz Makedonije, Bosne i Hercegovine i Bugarske koji su stigli u Svilajnac sinoć, mladi u Svilajncu promovisat će i učestvovat će u akciji fudbalom protiv rasizma u Evropi pod pokroviteljstvom UEFA, što bi u prevodu značilo sportom za jednakost među ljudima. Ovo je druga godina da volonterska organizacija u Svilajncu učestvuje u promociji fair playa i tolerancije među ljudima. Mladi iz 3 države kažu da su na zajedničkom zadatku. Što je važno da se svi mladi ujedine i da pokažu kako sport u stvari je taj motor koji može da pokrene i da ujedini mlade, jer samo mladi mogu kroz svoje ideje, kroz svoju energiju da donesu nešto pozitivno. Po redu je 13. Evropska fudbalska nedelja sa sportom protiv rasizma i diskriminacije u Evropi. Znači, družit ćemo se i radit ćemo na tome da prevaziđemo sve stereotipe i predrasude koje vladaju na zelenim terenima. Ovde su nam drugovi iz Bugarske, drugovi iz Bosne i Hercegovine, mi iz Srbije, iz Makedonije. Lepo je to iz prostog razloga što su oni pripadnici muslimanske veroispovesti, mi smo iz pravoslavne veroispovesti, tako da je došlo do to neke jednakosti, ne samo između nacije, nego i između verske pripadnosti. Pokušat ćemo sutra da pokažemo tu jednakost i ravnopravnost, borit ćemo se za sve ono što mi gledamo na televiziji što nije dobro, mi ćemo to ispraviti, pokazati, poslati poruku svima u etar da jednostavno prijateljstvo, dobra volja ljudi, mladost su na neki način mogućnost koje mogu da polome sve barijere. Dušice, Milane? Dragane, šta će se danas događati u okviru ove akcije? Danas se igra turnir u malom fudbalu, ali nije važan rezultat, naravno, već borba protiv bilo kojeg oblika diskriminacije, druženje mladih i sklapanje novih prijateljstava. U nedelju će biti održan i Forum teatar, tema je i tada borba protiv diskriminacije. Evo i mi smo jutros dali svoj doprinos lepoj akciji volontera iz 3 susedne države. Dušice, Milane? Dragane, najlepše.